Dobar dan i dobrodošli. Zadovoljstvo mi je ponovo da imamo još jednu konferenciju ove godine. Danas sa nama, eto, kao plenarni predavač je koleginica Ljiljana Lazarević, o kojoj je kolega Bjelić već rekao da se radi o naučnoj savjetnici u Institutu za psihologiju na Filozofskom fakultetu Univerzitetu u Beogradu. Naravno, pored nauke, to jest bavljenje otvorenom naukom, koleginica i u svom domenu psihologije bavi se psihologijom individualnih razlika, crtama ličnosti i njihovim merenjem, kao i odnosima crte ličnosti i sada šizofrenije, odnosno dezintegracije. Do sada je objavila preko 60 radova, objavljenih u Web of Science, Social Science Citation Indexu. Takođe, učesnik je i različitih projekata, što finansiranih iz našeg fonda za nauku, ali i međunarodno finansiranih projekata. I ono, da kažem, što je naravno i istaknuto, jeste da je Ministarstvo nauke dodelilo status izuzetnosti u 2023. godini. Tako da bih sada reč prepustio koleginici Lazarević. Izvolite. Dobar dan svima. Zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast što sam opet ovde, sad i u ovoj ulozi. Ovo je moja stvarno jako draga publika i zaista volim da budem na ovoj konferenciji i nadam se da će biti i više od prvog dvocifrenog broja, tako da, u stvari sigurna sam da će biti. Ja bih vam danas, pokušala da približim zapravo kako naukom mi možemo da unapredimo nauku. Naravno, pošto sam psiholog, onda ću veći deo zapravo toga posvetiti onome što dolazi iz psihologije i nekim istraživanjima koje smo radili tokom prethodnih 10 godina, ali pokušala sam nekako to da smestim u jedan širi kontekst, pa se nadam da će vam biti informativno i zanimljivo. Pre nekih 20-ak godina John Ioannidis, koji možda ste i čuli za njega, on je inače lekar, ali poslednjih godina se jako bavi metanaukom, rekao je jednu vrlo jednostavnu stvar, a to je da je nauka zapravo najbolja stvar koja se desila čovečanstvu, ali možemo ipak da je poboljšamo i možemo bolje da je radimo. Jedan od možda najvažnijih radova koji se pojavio u zadnjih 20-25 godina i koji je napravio pravu revoluciju u ovoj oblasti, upravo bio njegov rad kojim je on razmatrao zašto su rezultati objavljenih istraživanja često, da kažemo, netačni, i on sumira neke razloge zbog kojih se to dešava, odnosno šta povećava verovatnoću da naučni rezultat ne bude ispravan, odnosno da ne bude istinit. Koji su to razlozi? Pa, najpre, ukoliko imamo malo studija koje dolaze koje istražuju neki fenomen i zapravo kad pogledate, kad krenete da radite istraživanje, prvo što nije loše da uradite, da vidite koliko ima istraživanja na tu temu, pa ako ih ima malo, treba ipak malo razmisliti da li je tu sve kako treba. Ne mora nužno da znači da nije, ali to jeste neki signal. Zatim, što su manje veličine efekata koji se dobijaju u tim istraživanjima, to je naravno veća šansa da nešto se ne pokaže ponovo kao ispravno. Što je veći broj i što je manji izbor testiranih odnosa u datoj oblasti takođe, što je veća fleksibilnost u dizajnu,
u metodama, u analitičkim načinima kako se mogu podaci analizirati, u definicijama, ishodima. Zatim, što je veći uticaj finansijera, odnosno finansijski interes i neki prosto različite stranke mogu da budu uključene u istraživanje, kao što je recimo najčešći slučaj što znamo svi u farmaceutskoj industriji, i što je to polje kojim se mi bavimo nekako zanimljivije, odnosno ovo što se kaže hot scientific field. Znači, što je nešto više popularno, prosto postoji veća šansa da se nešto u budućnosti sa tim rezultatima desi, odnosno da ne budu replicirani. Sad, cela oblast koja je razvijena kako bismo mi poboljšali nauku zove se metanauka. Metanauka ili meta-istraživanja, istraživanja o istraživanju, nauka o nauci i tako dalje, to su sve sinonimi, za jednu metodološku disciplinu koja proučava nauku. I metanauka zapravo ima za cilj da poboljša kvalitet nauke, odnosno da smanji nekako neefikasnost naučnih nalaza. I metanauka koristi istraživačke metode kako bi istražila načine na koje mi možemo nauku da poboljšamo. Znači, to je nekako, da kažemo, definicija metanauke. Sad, Stewart u svom radu od pre 10 godina daje on to naziva Rumbas of Rs, izvinjam se, i objasnit ću šta je bila njegova asocijacija, šta su to zapravo neki konstituenti naučnog integriteta. To su replikacija, robustnost, reproducibilnost i rigor. A ideja njegova je bila da, analogija je bila sa, zapravo ovo su sve nekako termini, odnosno aspekti koji su međusobno isprepletani i stalno su u nekoj međusobnoj igri. Njega je to asociralo na igru zmija zvečarki i njihov taj ples kada one se zajedno mešaju zove se rumba, tako da je to bila njegova asocijacija. I šta su ti u stvari sada konstituenti naučnog integriteta? Prvo, replikacija. Replikacija je kada mi testiramo pouzdanost nekih prethodnih nalaza na novim podacima i replikacija se smatra zapravo nekim ključnom praksom kada testiramo kvalitet naučnih istraživanja i ona ima veliku ulogu. Prosto vidjet ćete i kasnije, znači koliko su replikacije u stvari važne. Zatim imamo robustnost, odnosno testiranje pouzdanosti prethodnih nalaza na istim podacima, ali pomoću različite analize, znači korišćenjem drugih analitičkih strategija. Zatim reproducibilnost, odnosno testiranje pouzdanosti prethodnih nalaza kada koristimo iste podatke i istu analitičku strategiju i na kraju imamo nešto što zovemo naučni rigor, odnosno korišćenje dobrih naučnih praksi i izbjegavanje loših naučnih praksi u našem radu. Sad ja ću vam ukratko prosto prikazati kako izgleda stanje u različitim naučnim oblastima, kada je reč o tome koliko su ti nalazi ponovljivi i stabilni. Naravno, ti nalazi su ograničeni samo na one oblasti u kojima se takva istraživanja rade i u odnosu na to kako je bilo na početku, sada možemo da vidimo da se prosto te oblasti, broj oblasti se povećava i nekako naučnici sve više usvajaju i testiraju prosto ispravnost nekih nalaza. Sad ukratko, znači, rađene su, kažem, razne istraživanja, recimo, na primjer, u istraživanjima povreda kičmene moždine, jedno istraživanje koje je istraživalo replikabilnost i reproducibilnost je pokazalo da od 12 nekih studija koji su oni izabrali za replikaciju, samo 2 su uspešno replicirane. Znači, to je jedan onako dosta slabašan rezultat. S druge strane, ako vidite, takođe u medicini, studije koje koriste randomized control trial design su značajno uspešnije. Znači, od 17 studija koje su bile izabrane iz časopisa BMJ i PLOS Medicine, 14 je replicirano, znači preko 80%. To je značajno bolji rezultat, jel?
Sad, na primjer, da vidimo kako stvari stoje u ekonomiji. Ekonomija je, ja sam zapravo vrlo pozitivno iznenađena, nauka koja vrlo radi u ovoj oblasti i strašno su se nekako uključili u taj pokret, i vrlo intenzivno rade, tako da možete naći različite istraživanja, ima ih više, ja sam samo neke izdvojila. U jednom jednoj od studija, znači negde trećina radova je bila, 37% je bilo uspešno replicirano, onda kada su autori koji su radili replikacije imali pristup tim podacima koji su korišćeni. A druga studija koja je rađena u oblasti eksperimentalne ekonomije je, taj projekat se zvao Experimental Economics Replication Project, pokazao da je nešto preko 60% eksperimenata bilo uspešno replicirano. Međutim, imamo još jednu veliku meta-analizu koja je rađena u ovoj oblasti. Pokazalo se da većina studija ima verovatnoću da se detektuju fenomeni koji se ispituju manje od 50%, i ono što je meni bilo zanimljivo jeste da je medijana snage koja je zapravo efekata koja je detektovana bila svega 18% ili manje. Znači vidite da tu postoje različiti podaci, nisu potpuno saglasni, ali nam svakako vrlo daju važne informacije o stanju u oblasti. Jedan od takođe zanimljivih projekata koji je vodio jedan naš kolega psiholog, Brian Nosek iz Amerike, koji se zvao Reproducibility Project Cancer Biology, pokazao je, uzeli su 12 studija, trećina studija je uspešno replicirana, trećina studija je delimično replicirana, dva nalaza su bile neinterpretabilna, a 2 se nisu replicirala uopšte. U društvenim naukama projekat koji se zvao Social Sciences Replication Project, 62% nalaza je bilo uspešno replicirano. Znači vidite da nekako svuda mi imamo problem prosto sa tim da ono što se prijavljuje u časopisima kao rezultati istraživanja nije baš toliko, replikabilno. Ono što je možda za sve nas jako, da kažem, kao ljudsku rasu, vrstu bitno, su prekliničke studije. To su obično one u kojima testiramo efekte lekova. Begley i Ellis su 2012. Izdali ovaj članak koji je objavljen u Nature-u, koji je bio jako zapravo važan, zato što je sumirao nekako efikasnost, odnosno replikabilnost i reproducibilnost prekliničkih studija, i oni navode dva važna slučaja. Jedan je bio istraživanje koje je sprovela kompanija Amgen u jednom pokušaju da repliciraju 53 studije koje su bile, smatrale su se kao najvažnijim ili vrlo važnim. Samo 6 je replicirano. Dakle, samo 11% studija je pokazalo da su njihovi rezultati ponovljivi. Takođe, Bayer 2011. pokazuje da samo 25% studija daje rezultate koji opravdavaju naredne korake u testiranju lekova. Znači, vidite da prosto su nekako ti rezultati zaista vrlo, da kažem, alarmantni, ali s druge strane imamo recimo eksperimentalnu filozofiju koja je vrlo replikabilna, 78% nalaza, opet sada u političkim naukama 17% je replikabilnost ukoliko nemamo pomoć originalnih autora. Znači vidite kako nekako različite oblasti vrlo imaju različite rezultate, ali da se samo za trenutak vratim na ove prekliničke studije i generalno, zašto je sve ovo nama važno? Pa sad, rezultati koji su dobijeni u pojedinim naukama nisu od, da kažem, nekog životnog značaja, možda neće nam zavisiti život od toga, ali u nekim studijama zaista, kao što su to recimo farmaceutske studije, to je jako važno. I to naravno ima i neke ekonomske
posledice. Ovde na ovom grafikonu vidite zapravo to je sumiranje 5 velikih studija koje su ispitivale replikabilnost, reproducibilnost u stvari nalaza i procenat nereproducibilnosti se kreće od 50 do čak 89%, što je ova Amgenova studija. I razlozi su vrlo različiti. Problematični dizajn studije, zatim problematična analiza podataka i izveštavanje, loši laboratorijski protokoli i čak trećina studija zapravo pokazalo se da nije reproducibilna zbog toga što se ne koriste dobri reagensi ili reagensi lošije kvaliteta ili prosto nešto sa tim nije u redu. E sad, kad to prevedemo nekako u novac, jeli, pošto to na kraju je svima najvažnije, naročito u industriji, podaci iz 2012. kažu da samo u Americi 115 milijardi dolara godišnje se troši na istraživanje iz oblasti life science, znači biologija, medicina i tako dalje, farmaceutska industrija, u tome učestvuje sa 62%, a procena je da nekih 56 milijardi se troši na prekliničke studije. Ako sad to prevedemo na to da recimo bar 50% nije reproducibilno, to znači da samo u Americi 28 milijardi dolara bude potrošeno na studije koje zapravo nisu reproducibilne, pa se postavlja pitanje da li je taj novac potrošen uzalud ili je imalo nekog smisla. Jeli? Rekla bih da je ovo dosta onako alarmantan jedan podatak. Nešto, da kažemo, skorije procene iz 2019. kažu da u Americi ova procena je zapravo porasla i raste na 40 milijardi dolara godišnje, samo u Americi, a širom sveta 90 milijardi dolara se troši zapravo, ne mogu da kažem baš uzalud, ali upitno je zašto se troši. Znači, to su ogromne pare. E sad, da li mi možemo ovako stanje da popravimo? Pošto, kao što vidite, vrlo je šaroliko, pa vrlo jednostavno možemo. Znači, ovo je spoiler, tako da možemo i sad ćemo vidjeti kako mi možemo u stvari da nauku poboljšamo i šta smo mi radili, jeli, kad kažem mi, mislim na celu naučnu zajednicu, šta smo radili, jeli, da poboljšamo stanje stvari. Postoje različiti pravci, naravno, delovanja. Jedan od njih je kolaborativno istraživanje, to ste, jeli, već svi sigurno čuli i znate bar neka. Kolaborativna istraživanja postoje jako raznolike vrste kolaboracija, od toga da, recimo, veliki timovi rade na replikacijama različitih studija. Jednu od takvih studija ću vam pokazati, nešto što smo mi radili, u čemu smo učestvovali. Tu je zapravo prednost u tome što se procenjuje kredibilnost prethodnih nalaza, međutim, nedostatak je što prosto se bavimo samo onim što su već, da kažem, nekako raniji nalazi dali. Zatim imamo više timske kolaboracije, gde uglavnom možemo da dobijemo informacije o generalizabilnosti, o heterogenosti efekata, ali ono što je nedostatak takve replikacije, odnosno kolaboracije, su zapravo skupe, zato što vi celu jednu mašineriju ljudi upogonite da se replicira određeni broj efekata, istina u mnogo laboratorija, ali to prosto košta, znači i vremena i novca. Postoje kolaboracije u kojima se rade zajedničke analize. Postoje takođe nešto što je meni jako zanimljivo, pre-registered adversarial collaborations, u kojima u stvari se sada sastaju istraživači koji imaju potpuno suprotstavljene poglede na dati fenomen i onda pokušavaju zajedno da dođu do odgovora na pitanje, jeli, šta se tu dešava i vezano za taj fenomen, prosto da ga bolje istraže. To je naravno, kako kažem, odlična jedna ideja, ali i tu imamo neke teškoće. Najpre, kako kažem, morate da nađete ljude koji će uprkos tome što se
vrlo ne slažu, biti u stanju da rade zajedno, nekada su u pitanju čitave karijere, kada se, ako imate dve suprotstavljene grupe koje neki fenomen posmatraju na potpuno različite načine. I imamo na kraju nešto što se zovu persistent collaborations, odnosno, kako kažem, nekako trajne, kontinuirane, permanentne kolaboracije, gde vi u stvari praktično stalno radite na nekim istraživanjima i jedan od tih primjera je Psychological Science Accelerator, koji je jedan pokret koji je nastao zapravo pre možda na 5-6 godina, u kojem se okupljaju istraživači koji stalno rade na nekim velikim projektima, kolaboracijama ili recimo study swap, to su neki primjeri. Dobra kolaborativna istraživanja daju jako puno i mi imamo nekoliko primjera u nauci koji pokazuju koliko te kolaboracije mogu da budu dobre. Jedna od njih je recimo LIGO, koja se bavi istraživanjem gravitacionih talasa. Jedna, pretpostavljam da ste čuli za to, znate. Druga kolaboracija koja je takođe vrlo važna je Atlas kolaboracija, istraživača koji rade u CERN-u. Zatim imamo nešto što je još uvek najveća kolaboracija u oblasti biologije, Human Genome Project, koji takođe okuplja jako puno istraživača, ili recimo International Ice Charting Working Group, koja je sada u oblasti biologije ili biologije, verovatno su, kako kažem, tu su združeni prosto istraživači različitih oblasti koji se bave istraživanjem leda. Znači, to su nekako vrlo dobri primjeri dobrih kolaboracija. Sada, psihologija je takođe dala nekoliko zanimljivih predloga i uradila je zapravo veći broj vrlo važnih studija koje sada govore o psihologiji prvenstveno, ali nam sugerišu pravce razvoja generalno nauke i načina na koje možemo unaprediti nauku, tako da ja ću vam sada prosto prikazati neke od tih studija koje smo radili tokom zadnjih 10 godina i šta smo mi u stvari tu otkrili. Kako je sve počelo? Negde 2010. dešava se druga dekada 21. veka, sve kod neki autori su je nazvali dekadom krize. Zašto? Tada je desila se zapravo revolucija. Nekoliko istraživača je pokušalo da replicira nalaze Darrella Bema o prekogniciji. Ta njegova istraživanja su govorila da prekognicija postoji i on je to objavio u vrlo uglednim časopisima. Međutim, nakon toga dešava se da, naravno, to istraživanje nije bilo replicirano i to sada nekako pali lampicu psiholozima i istraživačima, jer kaže da nekoliko stvari. Prvo, da istraživanja mogu da budu urađena na neki neadekvatan način, ali isto tako i da se objavljuje svašta. Takođe, ovo je, nažalost, verovatno najveća sramota psihologije. Diederik Stapel je u jednom trenutku priznao da je fabrikovao podatke i pre neki dan je još jedan rad je zapravo povučen. Do sada njegovih 58 radova je povučeno i on se nalazi, nažalost, na top 10 listi ljudi koji imaju najveći broj povučenih istraživanja. Srećom, oni koji na prvom mestu nije iz psihologije, ali, eto, ni ovo nije, Bog zna kako, utešno. Slučaj Diederika Stapela je bio strašno veliki, to je bila kao bomba da je bila pala i naučna javnost u psihologiji se bila strašno uznemirila zbog ovog slučaja i to je nekako dosta pokrenulo celu stvar. Pokazalo se u nekim od radova koji su objavljeni
nakon što su se ovi slučajevi desili. Šta su pokazale analize? Da postoji selektivno izveštavanje analiza i studija, tako da zapravo izaberete ono što vam odgovara, a ono što vam ne odgovara sklonite i odnosno autor zadovoljan i editori zadovoljni. Takođe da čak i oni radovi koji prikazuju multistudije, odnosno više studije, imaju problem sa zaključivanjem, odnosno sa kvalitetom istraživanja i studija i da se zapravo kvalitet istraživanja, odnosno efekti koji se dobijaju procenjuju isključivo na osnovu P vrednosti. Ako je značajno, postoji, ako nije značajno, nema ga, a pri tome se potpuno ignorišu veličine efekata, statistička snaga i tako dalje. Međutim, ajde da ne bude sve tako crno, druga grupa autora kaže da je ova dekada bila dekada revolucije. I tu su se pojavila dva rada koja su bila vrlo važna zapravo, Spelmana i Simin Vazir, koji su rekli, pa ok, da, mi imamo problem, definitivno nešto nije kako treba, ali hajde da vidimo, ovo možemo da iskoristimo da prosto pokrenemo stvari na drugačiji način i ono što se desilo, te promene koje su se desile su sada uključivale pre svega veći nekako akcenat na transparentnosti i otvorenosti nauke. Zatim, to je pokrenulo preregistraciju istraživanja, doći ćemo i do toga. Zatim, počele su da se rade direktne replikacije. Do tada je bilo, vi uradite replikaciju, pošaljete u neki časopis i editor kaže, pa dobro, ovo smo već znali, zašto bi ja ovo objavio? Prosto ovo nije zanimljivo. Znači, nekako postoji prema nekim procenama, preko 80, skoro 90% u stvari editora časopisa nekako preferira novinu u odnosu na kvalitet i kredibilitet, jeli? Znači, prosto, ako radiš replikaciju, to nije dovoljno važno. I takođe, ono što se desilo, to je da su sada nekako podignuti standardi kojima će se procenjivati kvalitet i kvantitet tih dokaza kako bi se iznale naučne tvrdnje. I ovo je ovako najoptimističniji pogled na stvari, da kažemo da je ta druga dekada zapravo bila dekada renesanse i tu su se nekoliko važnih stvari se desilo. Simons i saradnici su objavili rad False Positive Psychology, koji je zapravo sada izveštavao vrlo ozbiljnim konsekvencama selektivnog izveštavanja i podataka i analiza, odnosno p-hackinga, kako se to zove. Zatim, nakon što su Doyen i saradnici neuspešno replicirali jedan od čuvenijih nalaza u socijalnoj psihologiji, a to je da kada vi ljude primujete nekim stereotipima o starim ljudima, znači nekako im šaljete im nekako poruke i informacije vezano za stereotipe o starima, to njih nagoni da hodaju sporije. To sad ovako deluje zaista kad čujete nekako malo naivno. To je bilo objavljeno u jednom od dobrih časopisa i kada su Doyen i saradnici zapravo neuspešno to replicirali, Daniel Kahneman, za koga svi znamo, je poslao jedan cirkularni mail istraživačima kao poziv da se urade replikacije i da se nekako prosto ta debata razreši. I treći važan događaj iz početka te dekade je bilo kada je Brian Nosek sa nekim od saradnika započeo da radi replikacije, a zajedno sa Jeffreyem Spiceom je osnovao Open Science Framework platformu i Centar za otvorenu nauku. Ne znam da li ste upoznati sa tim, ali znači Open Science Framework je platforma u kojoj se zapravo, koju mogu da koriste svi istraživači, koje služi kao jedan veliki repozitorijum za deponovanje i baza i materijala i svega što prosto želite tamo da pohranite. Sad, šta je psihologija uradila? Ovo je bilo jedno, zapravo, kada je urađen ovaj projekat, 2015. je taj naš rad objavljen u Science-u,
To je bilo toliko nekako velika vest da je čak proglašeno za dostignuće godine, jedno od dostignuća godine u toj godini. Zašto je taj projekat bio toliko važan i šta je on nama pokazao? Šta smo mi radili? Znači, jedan veliki tim ljudi preko 300 istraživača, ako dobro pamtim, radili smo na replikacijama 100 eksperimentalnih i korelacionih istraživanja koje su bila objavljena u 3, da kažemo, vrlo respektabilna časopisa psihološka. Vrlo važno da znate je da je od tih studija 97% u originalnim radovima imali su značajne efekte. I imali smo različite kriterijume na osnovu kojih smo procenjivali reproducibilnost, znači i P vrednost i snagu efekta i subjektivna procena koliko je bila dobra replikacija i takođe rađene su meta-analize. Ono što je, da kažemo, bio najvažniji rezultat, to je da je samo 36%, odnosno 36 studija je replicirano od tih 100. Srećom, ova studija koju smo mi replicirali se replicirala, ali ono što je bilo zanimljivo to je da zapravo postoje velike razlike između podoblasti u psihologiji. Pa je tako, recimo, eksperimentalna psihologija bila najviše replikabilna, preko 60%, a najniža replika, odnosno najmanje replikabilna je bila socijalna psihologija, dok je psihologija ličnosti bila negde u sredini, ali, da kažem, u proseku 36% samo studija je replicirano. Ono što je zapravo se pokazalo kao možda najvažniji rezultat jeste da je uspeh u replikaciji zapravo najviše bio determinisan time koliko je bio originalno jak taj efekat, a ne karakteristikama tima koji je radio. Jer vrlo često ono što vam se desi, i uskoro ću vam pokazati još jedan projekat koji smo radili, desi se da kada se studija ne replicira, tada su se autori studija koji nisu replicirane, neki su vrlo burno reagovali, jer naravno niti prijatno prosto, pogotovo ako je to nešto što je obeležilo karijeru, tu su se davali razni komentari, pa dobro, nisu bili dovoljno obučeni istraživači u toj laboratoriji ili nije bilo dovoljno, ne znam, profesora, bili su više asistenti i tako dalje. Čak je bio jedan, to je objavljeno u jednom časopisu i naišlo je na jako veliku osudu naše zajednice. Jedan od istraživača, Baumeister, on je postao poznat po tome što zapravo njegovi rezultati, odnosno njegove eksperimente, on i njegov tim uspešno to sve istražuju, dobijaju uvek dobre rezultate. Kad god neko pokuša da replicira nalaze, neuspešan je i onda je on nekako bez mnogo sramote u jednom od radova rekao, pa da, to je zato što ja radim moji ispitanici su studenti sa Princetona, oni su prosto bolji i nekako bolji ispitanici od ostalih studenta sa ostalih fakulteta, da ne govorimo pogotovo sa nekih tamo fakulteta za koje niko nije čuo. Što je bio zaista onako jedan skandal, vrlo brzo je to, mislim da se vrlo brzo pokajao što je to napisao. Znači, ovo je zapravo nalaz koji je pokazao upravo to. Znači, da najvažniji prediktor je koliko je u stvari bila snaga tih originalnih dokaza. Zatim, jedan od projekata koji je takođe rađen, u kojem smo učestvovali, zvao se Many Labs 2, odnosno Investigating Variation in Replicability Across Samples and Settings. Ovo je bila jedna od tih multitimskih, u stvari, kolaboracija, ono što sam vam pomenula ranije, gde su svi timovi koji su učestvovali, a bilo je preko 114 laboratorija koje su učestvovale širom sveta. U svim laboratorijama su se replicirali svi nalazi koji su bili izabrani.
Bilo je izabrano 28 objavljenih nalaza, što nekih, da kažemo, klasičnih, najpoznatijih, do nekih koji su u tom trenutku bili nedavno objavljeni. I svaki protokol je bio administriran bar polovini tih uzoraka. Mi smo čak radili zapravo obe, znači svih 28 studija smo replicirali kod nas u laboratoriji. I ovde možete da vidite kako su izgledali zapravo te veličine efekata za svaku studiju. Samo sekundu, jednu. Znači možete da vidite kako su bili originalni i kakav je bio replicirani efekat. Ono što se pokazalo kao rezultat jeste da nešto preko polovine, 15 studija, je imalo isti smer efekta kao i originalna studija. Znači, čak nisu imali ni istog smera sve studije efekat. 50% je zapravo bilo replicirano u studijama visokog dizajna, visoke snage, kada smo kao kriterijum koristili P manje od 0,0001. Međutim, samo četvrtina zapravo replikacije je dala efekte koji su bili jači od onih što su bili u originalnim studijama, a 75% je dalo slabije efekte. Ono što je takođe bilo zanimljivo, skoro trećina studija koje su replicirane je dala efekte suprotnog smera u odnosu na original. Tako da možete da vidite da, znači govorimo o efektima, odnosno istraživanjima koje su objavljena u vrhunskim časopisima i koje su prošla, koje su visoko citirana, koje su prošla vrlo ozbiljan, da kažem, ozbiljnu evaluaciju od strane kolega. Vrlo često ćete čuti da kažu pa dobro, nije isto kada radim u toku godine ispitivanja, ako radite sa ljudima kao ispitanicima, da li je to za vreme ispitnog roka, pred odmor i tako dalje. Ova studija je pokazala zapravo da bez obzira toga kada radite tokom školske godine nema nikakvog efekta i samo trećina studija je bila replicirana. Sad, MeneLabs 5 je bio nastavak zapravo reproducibility projekta. Kad sam vam rekla da su se originalni autori često bunili i da nisu bili baš srećni zbog toga što su njihovi efekti nereplicirani, za ovo istraživanje je izabrano 10 studija koje nisu bile replicirane, a gde su originalni autori izrazili sumnju u kvalitet replikacije. I mi smo onda tih 10 studija replicirali i svaka je replicirana u minimalno 3 laboratorije. Cilj je bio da vidimo da li taj kvalitet, odnosno da li će na procenat reproducibilnosti uticati to da vi pre nego što krenete sa istraživanjem taj protokol recenzirate. Znači da on prođe prosto jednu rigoroznu procenu pre samog istraživanja. I tu su originalni autori svi imali svoje, znači, mogućnost da daju komentare, oni su čak imali mogućnosti da daju komentare posle i na replikaciju. Šta se pokazalo? Pa dobili smo zapravo, potvrdili smo sve ono što smo dobili već u Reproducibility Project Psychology, znači stvari se nisu promenile. Da samo pojasnim, znači ovde se na svakoj laboratoriji u kojoj je rađen protokol za određenu studiju, primenjen je isti protokol koji je korišćen u RPP projektu i protokol koji je prošao ponovo recenziju originalnih autora. Znači uvek smo testirali oba protokola i naravno ti protokoli su svi bili preregistrovani. Ono što se desilo to je da nije se poboljšala replikabilnost i efekti, prosto oni opet nisu bili replicirani. Dakle,
nije bio problem u toj inicijalnoj studiji, nije bio problem u, da kažem, lošem kvalitetu protokola koji su bili primenjeni. Sad, šta još možemo da uradimo? Meni je ovo nekako dosta interesantno i to je nešto što se tek zapravo, ne znam da li ste se do sad susretali sa berzama u nauci, nešto što mislim da će tek krenuti i dobiti zamajac. Trenutno se radi nekoliko velikih projekata koji koriste berze, da ih tako nazovem, odnosno prediction markets. Cela ideja potiče iz, naravno, ekonomije. Hanson je 1995. još dao predlog da bi mogli da koristimo ove berze za procenu kvaliteta naučnih nalaza. Šta je njemu zapravo vrlo smetalo? Pa to su glavni problemi koji postoje u akademiji, a to je onaj famozni publish or perish, ako nisi objavio ne postojiš, jeli? Zatim to da se samo favorizuju mainstream teorije, znači ako se bavite nečim što nije toliko popularno, nemate novac, nemate finansiranje i samim tim slabo ćete moći da radite. Zatim, jaka hijerarhijska ustrojenost po akademiji koja podrazumeva da, znači, onaj ko je PI, ko je, ne znam, redovni profesor, on prosto kada se nešto lepo otkrije i kada je nešto uspešno dobije sve zasluge, a ovi koji su radili, koji su niže u hijerarhiji budu obično malo skrajnuti. Ne kažem da je to svuda slučaj, ali postoje prosto jasni u nekim oblastima naročito jake te hijerarhije. I to da, recimo, publikacije, grantovi i pozicije se evaluiraju prema tome koliko u stvari je to što vi radite mainstream. Znači, jer to prosto ima, oni koji vas zapošljavaju imaju vidu, ok, on radi nešto što je zanimljivo, objavit će puno radova, to će moj univerzitet da digne na liste. I Hanson predlaže alternativu koju zapravo iz tržišne ekonomije uzima, koja se zove Ideas Future, koja kaže da sad naučnici treba da zapravo budu nekako na tom tržištu i da preuzmu, odgovornost, odnosno da njihova reputacija bude pod lupom, uslovno rečeno, da su svi tu nekako ravnopravni i da se incentivi ne daju onima koji pričaju dobru priču, nego onima koji pričaju pravu priču, odnosno ispravnu priču, tačnu priču. I kako to sad izgleda, jedan od, ovo je isto nešto u čemu smo učestvovali, vrlo onako, bio je dosta kompleksan projekat, on se zapravo nekako još uvek nastavlja, jesu neki radovi objavljeni, ali još uvek nije to gotovo. Ideja je bila da informacije o ishodima replikacija mogu da se dobiju od istraživačke zajednice, a da vi ni ne uradite replikaciju fizički, prosto da je sprovedete. Znači, bukvalno dobijete jedan mali, svaki učesnik na toj berzi dobije jednu svotu novca, to su male svote, ali onda on može da trguje i da prosto stavlja svoj novac na to da li će studija neka biti replicirana ili neće i onda se prosto to agregira, kad imate puno učesnika na berzi, da najprostije kažem nekako na osnovu zdravog razuma, ljudi procenjuju da li će se, naravno to ime koriste i svoja znanja, ali nekako trguje se tim koliko će neko istraživanje biti replikabilno i na kraju vi dobijete neku procenu o tome. I ono što je zapravo u stvari prednost ovih berzi jeste što vi možete brzo da identifikujete one studije koje najverovatnije neće biti replicirane, da ne morate da trošite silne resurse, ali isto tako ono što se pokazalo to je da te berze dobro rade. Znači, vidjet ćete sada nalaze koji su u stvari pokazali, pre nego što je reproducibility projekt krenulo se sa ovom berzanskom procenom i pokazalo se da je vrlo bio sličan procenat kada su trgovci na berzi procenjivali replikacije, nešto oko 40% su rekli da će biti replicirano, a setite se da je empirijski pokazano da je 36% nalaza replicirano. Dakle, to nisu velike razlike u procenama. I ovaj DARPA SCORE projekat nam u stvari pokazuje koliko daje nam kvantitativnu ocenu koliko je neka tvrdnja, koliko će ona da se održi, prosto koliko će ona biti replikabilna
a istovremeno samo 5% studija je bilo zaista i replicirano. Znači, 95% je bilo preko berze procenjeno i tada su u tom istraživanju uzneti prosto studije koje su objavljene tokom perioda od 10 godina iz 60 različitih časopisa i iz većeg broja oblasti. Šta su rezultati pokazali? Najpre možete da vidite na ovoj levoj strani da od 2009. do 2018. raste procena replikabilnosti. Znači, negde je bilo to oko 40% 2009-10. To je poraslo na 55% 17-18. Razlog je prosto taj što su razne metodološke promene uvedene koje su unapredile nauku. A kad gledate kroz oblasti, najbolja je ekonomija, a najlošije su psihologija i obrazovanje, odnosno pedagogija. I tu je opet sad razlika, znači ekonomija negde 55, psihologija 42%. Takođe, ne znam zašto su nestali dijagrami, bili su tu, ali evo reći ću vam šta je na njima bilo. Kada se takođe je ispitivano i da li naša procena toga koliko će studije biti replicirane zavisi od toga da li se mi bavimo tom oblašću ili ne, i pokazala se izvesna pristrasnost, ajde tako da kažem, odnosno ako se, naročito ovde su bili dijagrami vezani za ekonomiju, oni koji se bave ekonomijom, oni mnogo povoljnije procenjuju replikabilnost nalaza iz ekonomije nego drugih oblasti. Znači, to je bio jedan od takođe nalaza. E sad, kako mi možemo da ovo je novi pravac, opet kako možemo da motivišemo ljude da se bave otvorenom praksom i da sve ovo primene, pa oni koji primenjuju u svojim istraživanjima otvorenu nauku, odnosno principe otvorene nauke, znaju da trenutno, barem u Srbiji, to rade zbog sebe, ajde tako da kažem, odnosno zbog toga što im je stalo da nauka bude dobra, nemaju nikakvu nagradu. Znači, prosto to ni na koji način kod nas nije prepoznato i u mnogim drugim zemljama. I sad, zapravo, kako to izgleda u praksi? Znači, vi imate nekoga ko će sada da primenjuje praksu otvorene nauke, on će da priprema podatke, da priprema materijale, da troši silno vreme i za sve to vreme taj njegov nalaz će biti jako, onako, temeljan i dobar, ali će biti malo radova. A sa druge strane imate takođe autore koji se ne bave time i zato oni publikuju mnogo više radova. Znači, bukvalno to tako izgleda. Jer svako će da kaže, pa dobro, što bi ja trošio svoje vreme ako nemam neku časopisa u psihologiji koji su sada počeli da primenjuju ove otvorene prakse otvorene nauke. I to je nešto što smo nazvali bedževi ili značke za otvorenu nauku. To su zapravo vrlo simbolične nagrade za istraživače kada oni dele svoje podatke, materijale i preregistruju studije. I kako to izgleda? Ti bedževi su, trenutno postoji ovih 6 bedževa koji se mogu dobiti, odnosno znački koji se mogu dobiti za otvorene podatke, materijale, preregistraciju. Relativno skoro je uvedena značka koja, ja mislim, vama može biti interesantna za otvoreni kod, a tu su takođe i 2 značke za ako je istraživanje replikacija i ukoliko ste poštovali princip ravnopravnosti i poštovanja raznolikosti u svom istraživanju. I kako to izgleda, ovo je jedan od naših radova koji ima te značkice za podatke, materijale i preregistraciju. U međuvremenu veliki broj časopisa je usvojio, nisu naravno daleko od toga da su svi, ali mnogi časopisi usvajaju ove prakse i to ne samo u psihologiji, zapravo ima puno iz drugih disciplina časopisa koji usvajaju ove značkice, a mi smo to tada objavili u PLOS Biology, tu analizu. I šta je ta naša analiza? Ja se nadam da će biti dijagrama, samo dobro je. Ovi su važni, zaista.
2014. Psychological Science, koji se smatra jednim od najznačajnijih časopisa u psihologiji, je krenuo sa ovom praksom i ponudio je autorima da dobiju značkice na svojim radovima. I mi smo onda pokušali da vidimo da li ti bedževi zaista rade. Kako smo to uradili? Tako što smo analizirali 5 časopisa, odnosno Psychological Science, plus 4 izuzetno jaka časopisa u psihologiji i sve radove, izuzev onih koji nisu bili empirijski, smo analizirali. Znači, tu je bilo 2478 članaka koje smo pretresli vrlo detaljno. I šta su rezultati pokazali? Sad, vi, na primjer, kad čitate rad, to sam ubeđena 100% da vam se mnogo puta desilo, tamo kaže podaci su dati tu i tu, ili materijali su tu i tu, a onda vi dođete i tamo kliknete na one linkove, linkovi ne rade, nema toga, negde se preselilo, ugasilo i tako dalje. Zato mi smo gledali koliko autori kažu da su deponovali svoje podatke i ovo je u stvari sad taj dijagram. Vidite, ovo je Psychological Science koji nekde 40% autora u to vreme, znači sredinom 2014. kaže da je deponovalo svoje podatke, a ovo su ovih ostalih 5 časopisa, znači sve je manje od 10%. A kako je to stvarno bilo, Znači, kad smo sve to izanalizirali, možete da vidite ovo što su zaista, znači, šta zaista može da se pronađe. Ovo je Psychological Science, nakon što je uveo bedževe, i on je zapravo, vidite, prosto mnogo bolji. I zaista, znači, kada postoji neka kontrola, ipak se zaista mnogo, kako kažem, mnogo su kredibilnije te informacije koje postoje u časopisu. Ovo su bili ostali časopisi, Psychological Science pre nego što je uveo bedževe. Kad je reč o materijalima, ovde su materijali u psihologiji su uglavnom, znači ono što vam je potrebno za izvođenje eksperimenta ili anketa, studija, znači inventari, upitnici, testovi i tako dalje. Ovde je malo šarolikija situacija, baš zbog toga što vi već generalno možete da nađete puno testova i upitnika svuda na internetu, pa su i ovi procenti veći, ali vidite opet da Psychological Science, koji ima te bedževe, odnosno da dolazi do naglog porasta i da najviše radova tu ima, odnosno prijavljuje da su dali materijale, ali u praksi, znači, vidite, znači, materijali su zapravo skoro 100% zaista dostupni, a kod drugih časopisa to je dramatično niže. Šta nam ovi rezultati govore? Pa da bedževi jesu jedan jednostavan način koji promoviše prakse otvorene nauke i zapravo poboljšava taj način čuvanja podataka i materijala u različitim nezavisnim repozitorijima. Međutim, mi treba da imamo u vidu da ovi bedževi nisu svemoćni. Znači, prosto, oni nam neće rešiti sve probleme. Iako se zapravo dramatično povećao taj procenat ljudi koji dele materijale, podatke i rade druge otvorene prakse, pa istraživači i dalje nisu baš uvek voljni da to, nekada iz opravdanih razloga, a nekada iz potpuno neopravdanih, da dele, i to se naročito odnosi na podatke. 2021. Hardwick i njegovi saradnici su evaluirali sada efikasnost ovog sistema koji smo mi pre toga testirali i uveli i pokazalo se da 36% je reproducibilno, a da ne tražite nikakvu pomoć autora, originalnih. Četvrtina, odnosno 24% može da se replicira kada kontaktirate autora. Šta to govori? To znači da su informacije u časopisima nepotpune, jeli? 12% ne može u potpunosti da se replicira čak bez pomoći autora i isto toliko čak i kada pomognu autori, što znači, eto, kaže, znači da opet, iako su deponovani podaci, deponovani materijali, vi dalje imate jedan nezanemarljiv broj studija koje ne možemo replicirati, čak i kad se autori uključe. Znači, ni oni ne znaju šta su radili. Što znači da otvoreni podaci nisu dovoljni, ali jesu jedan važan korak. Znači, ipak moramo da
uradimo još nešto. Jedan od časopisa koji je pokušao da to potpuno prevaziđe je taj problem podataka, je Cognition. On je uveo obavezne podatke od 2015. I ono što se pokazalo, to je da jesu podaci zaista dostupni, ali njihova upotrebljivost nije 100% opet, tako da mi zapravo možemo da povećamo frekvenciju i kvalitet podataka, ali ono što zapravo utiče na to da se, čak i kada imamo podatke, studije ne repliciraju, je zapravo loš način kako se ti podaci sređuju, deponuju, nejasne analitičke strategije, greške u izveštavanju i tako dalje. Znači, sve to zajedno mi moramo da imamo u vidu da bismo poboljšali kredibilitet nauke. I ja ću sad zaista kratko da vas još kroz dve stvari provedem. Jedna je preregistracija, to sam vam pominjala. Ne znam da li ste do sada to radili, da li ste upoznati sa time. Preregistracija je zapravo jedan vrlo zgodna jedna praksa kojom vi u stvari se unapred obavežete da ćete analizirati podatke na jedan specifičan način, da ćete podatke skupljati na specifičan neki način, da ćete koristiti neke materijale i da nekako, a naravno sve pre nego što ste podatke skupili. Ja ne znam da li mogu da vam samo pokažem da vidite jedan primer. Hoće se to vidjeti? Hoće. Nadam se. Ovo je jedna od preregistracija naših. Šta je tu zanimljivo? To je urađeno na Open Science Framework platformi i vi tu definišete hipoteze, dizajn, znači kakva će biti studija, da li postoji neki blinding, zatim da li postoji randomizacija, kakav je plan uzorkovanja, veličina uzorka, snaga studije i tako dalje. Znači, vrlo morate tu precizno da se obavežete, da tako kažem, šta ćete raditi, varijable, analitička strategija i tako dalje. I ono što je u stvari tu, što je važno, znači vi za svaku preregistraciju imate informacije kada je ona urađena i ona ima svoj DOI broj, što znači da je ona trajna i ne možete da kažete puj pike ne važi. Znači morate prosto da se vodite tom preregistracijom, ali jako je važno, vi uvek imate pravo da kažete u članku šta su bila odstupanja od preregistracije. Važno je da se transparentno to saopšti, jer zaista se nekada dešavaju prosto nepredviđene stvari. Znači, neće vam studija potpuno propasti ako se... Kako da izađem, izvinjavam se? Tako da, evo, recimo, to je jedan od primjera. Ovaj drugi primjer je sa clinical trials. Isto tako, znači, prosto vrlo precizno definišete, imate trajne identifikatore i to vas obavezuje da na jedan specifičan način radite. Da li je preregistracija efikasna? U eksperimentalnoj ekonomiji pokazalo se da jeste. Znači, kod njih se značajno povećala procena veličine efekata i reproducibilnost. U psihologiji nije toliko baš sve ružičasto kao u eksperimentalnoj ekonomiji, ali se jeste desilo to da preregistracija smanjuje p-hacking, odnosno to da vi radite analize sve dok ne dobijete značajne rezultate i takođe smanjilo se harking, odnosno hypothesizing after results are known, što je vrlo često gde ljudi dobiju nešto što uopšte nisu očekivali i da kažu aha, da, to je zato što je to i to, a uopšte nisu imali, zapravo su imali čak i suprotnu hipotezu na početku. Ono što je, kažem, znači, prosto rezultat jeste da preregistracija ne garantuje da će biti svi rezultati tačni, ali ono što možemo sigurno da kažemo jeste da ukoliko bi sad ukinuli preregistraciju, situacija bi se opet pokvarila. Znači, bilo bi lošije. I na kraju, kako mi možemo da kroz rad sa studentima unapredimo nauku?
Ovo je isto jedan primer. Ovo je jedna inicijativa, odnosno jedan projekat koji traje već, sad ću opet da kažem, 10 godina, u psihologiji. Nas nekoliko učestvujemo u projektu koji se zove Collaborative Replications and Education Project i čak imamo i neko finansiranje od National Science Foundation iz Amerike. Cilj ovog projekta jeste da se pomogne studentima i da se studenti nauče šta su dobre prakse, a šta su loše prakse. A kako to radimo? Tako što studenti u malim grupama rade replikacije nekih važnih studija koje su objavljene u psihologiji i kroz taj proces replikacija uče šta su dobre prakse, a šta ne bi trebalo da se radi. Svaki taj mali projekat je recenziran od strane bar 2 recenzenta, kako u fazi pre skupljanja podataka, tako i nakon skupljanja podataka i studenti onda opet imaju zadatak jedan da napišu jedan mali izveštaj o tome šta su radili, zašto su radili i kako su radili. Pokazalo se da je i studenti kažu, a i nastavnici koji učestvuju u ovom projektu kao mentori studenta, da je ovo za njih korisno. Prosto da nekako kroz ovakvu vrstu angažmana imaju potpuno jedan novi pogled na nauku i na način kako treba čitati članke, kako treba se ophoditi prema informacijama koje se nama nekako daju kao ultimativne istine, prosto da nema nekako preispitivanja. U naučnom članku je, dakle, to sigurno jeste tako i postoji. Tako da, kroz ovaj projekat se, može pomoći studentima i na taj način i zapravo graditi buduće generacije naučnika koji će nauku na jedan malo bolji način raditi. Ja pretpostavljam da, ovo jeste za sada samo u psihologiji, ali pretpostavljam da ovako nešto može da se uradi i u drugim oblastima, recimo i kod vas, prosto idemo, ne znam, studenti bi mogli da rade na otvorenom hardveru neke male projekte ili softveru i tako dalje. I šta je poruka za kraj? Pa, naučni progres jeste vrlo vođen inovativnim idejama, međutim, kao što znamo, vesti brzo postaju stare i ono što je u jednom trenutku aktuelno i nekako interesantno, vrlo brzo postane bajata vest, jeli? Zbog toga, mi kada se bavimo naukom i da bismo obezbedili naučni progres, moramo da imamo istovremeno, moramo da uzimamo u obzir i inovaciju i replikaciju, zato što nam inovacija daje informaciju šta je moguće, a replikacije nam kažu šta je verovatno. I samo tako mi možemo da unapređujemo nauku. Zbog toga odbijanje editora i uglavnom editora i recenzenata da se objavljuju prosto radovi u kojima se repliciraju studije, definitivno loše utiče na naučni progres, prosto to je nešto što mora da se menja, a takođe ono što bi sistem trebalo da uradi jeste da uvede nagrade za istraživače, neki vid nagrađivanja za istraživače koji će sada da nekako daje prioritet i replikacijama, a ne samo nekim novinama, što će naravno uticati na kredibilnost nalaza, jer kredibilna nauka je moguća samo onda kada imamo procenu koja je zasnovana na dokazima. Znači, bez toga nema mnogo napretka, a takođe ono što je neophodno jeste da kvalitet istraživanja stalno i neprestano preispitujemo i kritički se osvrćemo prosto i kritički evaluiramo date nalaze. Eto, toliko. Hvala. Nadam se da nisam prekardašila s vremenom. Jesam vreme, okej? Doli? Draga Ljiljana, zaista hvala na divnoj prezentaciji. Bila je više nego interesantna i mnogo više detalja nego što
sam mogao da pomislim da će biti primenjivi i u različitim strukama, uključujući i našu. Da, ajde pre nego što prepostavim pitanjima, imam čisto me jedno, jeste odgovorili, kažete u vašoj struci ćete moći. Jeste li kod vas bile, jesmo pričali ste o podacima vezano za reproducibilnost nauke, šta je kada neko istraživanje zahteva neku grupu ciljnu ili takve dijagnoze, da kažemo, koje su jako teško pronaći, u koju grupu od onih reproducibilnih biste takav rad smestili? Pa, za sada, mislim, kada imate istraživanje koje se rade na nekim specifičnim grupama, recimo gde su ljudi koji imaju neko stanje, bolest, šta god, samim tim vi ste ograničeni prosto i neki slučajevi kada imate neke izuzetno retka stanja gde imate tipa nekoliko ljudi svega na planeti, to je prosto nemoguće. Više pitanje, gde biste ih brojali da ste naišli na takvo istraživanje? U što bi to spadalo? Njih ćemo da ignorirati? Da li su... Aha, to. Da su to statistička greška? Pa takve studije se u principu ne analiziraju, zato što je teško ih je analizirati i nemoguće je ponoviti. E sad, da li su one reproducibilne i replikabilne? Moguće je, s obzirom na to da je reč o da je reč o nekim specifičnim populacijama, gde je potrebno vrlo pažljivo planiranje istraživanja, ne znam, ako radite neke eksperimente ili testirate neke procedure, moguće je da bi takva istraživanja bila više replikabilna, prosto zato što bi se morate više, veći su ulozi, jeli, nemate drugi uzorak na kojem možete ponovo da tako radite. Tako da, ali nažalost, kada se rade replikacije, vi ne možete, kako kažem, ne možete baš sve da replicirate, postoje neka ograničenja, jeli, naročito ako su, mi kad smo radili ovaj ManyLabs 5, ja sam vodila studiju koja je rađena na deci i originalna studija rađena na deci, trebalo je, znači, replikacije raditi na deci, to je bilo, mi smo zapravo imali najmanje laboratorija koje su replicirale na tu studiju, zato što je jako teško raditi, naći ispitanike i mi smo se silno namučili. Dok nešto drugo, prosto gde možete da radite online ili šta god, gde vam treba opšta populacija, to je mnogo jednostavnije. I takvi nalazi onda budu više puta provereni, imamo bolje podatke. Naravno. Da li čuje se i dalje. Ja sam lično na početku svoje istraživačke karijere imao dosta takvih slučajeva, s obzirom da rezultati nisu bili javno dostupni, odnosno neki od softvera koji su koristili nisu bili javno dostupni, neki autori su se odazivali, neki nisu ni uopšte odgovarali na mailove, da li je to slučajno ili namerno, ne znam, ali čak i neki radovi koji su bili jako citirani, ispostavilo se da to radi za neke njihove primere, a da mimo toga uopšte ne radi, ali s druge strane koncept je bio taj koji je bio važan nama ostalima da bi eventualno nastavili i nadograđivali tu, tako da jesu tu onako upitne stvari, da li je to sad vredno ili koja je prava vrednost takvih rezultata, ali svakako jesu rezultati. Da, evo sad bih... A koliko ima pitanja, izvolite. Mogu samo da kažem nešto vezano baš za softver, to što ste rekli da je upitno i tako dalje. Mi imamo situaciju da kada koristimo softvere za analize, to su uglavnom, ne znam, SPSS, za koji svi znaju, ili recimo za neke multivarijatne analize koristi se često M+, koji je proprietary softver, jeli? Međutim, ono što se dešava u zadnje vreme, naravno većina ljudi sad, kogod može prelazi na R ili na nešto što je drugo, što je otvoreno, uglavnom na R, dešava se to upravo da neke simulacije i neke istraživanja pokazuju da algoritmi koji su upakovani prosto u ove softvere koji se kupuju, nisu izgleda baš najispravniji. I onda vi možete, zamislite sada šta bi se desilo kad bi se otkrilo da neki od algoritama nije baš najispravniji, a to su hiljade i hiljade radova koji su objavljeni u časopisima, a koji su koristili te softvere. I onda... Hvala puno. Ja imam par komentara i jedno pitanje. Jedan komentar je, negde naša želja je bila da takođe pričamo o reproducibilnosti mašinskog učenja, pošto ono sad
sveobuhvatno i uopšte nije reproducibilno. Znači, studije pokazuju mnogo manje procenta od ovog što se ovde vidi i to nas tek čeka, verovatno, u budućnosti, nas sve koji se bavimo elektrotehnikom i inženjerstvom. Drugu stvar sam htjela, Ljiljana je bila verovatno skromna, pa nije htjela da kaže, ona sad vodi jednu manju grupu u Ministarstvu za nagrađivanje istraživača. Ja sam deo članica te grupe i ja se nadam stvarno, za sad nismo dobili ni ne ni da od ministarstva da će se ovo nagrađivati, ali ono što su oni predvideli kao obavezno ako plate istraživanja, to je da podaci moraju da se otvore i ima samo par razloga zašto ne mogu da budu. Znači, ali neće nas nagraditi. Da, ali neće nas nagraditi još uvek, da. I, pošto smo mi vrlo specifične stvari tražile, ako neko ima ideju, slobodno nek nam se javi. Pohvalila bih tvoj pristup zato što ovo jeste problem. Znači, problem za naučnike koji ne mogu da veruju drugim naučnicima i naučnim radovima, znači moraju kritički da posmatraju rezultate koje čitaju. Problem za one koji nisu u nauci, jer gde je sad autoritet, kome verovati, šta je to što je objavljeno, šta je istina, šta nije istina. I drago mi je što si na kraju u drugom dijelu prezentacije ponudila rešenje. Sad ja imam jedno pitanje, pošto imamo dosta studenta u publici i sve vreme dok pričaš razmišljam o tome da li ja studente učim i studentkinje na svojim časovima da kritički razmišljaju i kako to radim. Jedna od stvari koja mislim da je odlična, to je diskusija, komentarisanje dobrih i loših praksi, pa evo vidite, evo ga rad, ovde su loše primenjili algoritam mašinskog učenja, ovde su to sjajno uradili, ovi su bolji, ne znam, uzimam neki svoj primer. I mnogo mi se dopada ovaj projekat replikabilnost, ali sam trebala nešto drugo da pitam, osim tog tvog iskustva sa studentima. Kada bi ovo preslikao na studijski život, znači bolje je biti naučnik koji radi temeljno svoj posao, a sporije napreduje. Mislim, to je neka veća satisfakcija i vremenom će ta osoba postati veći autoritet. Da li to znači da je bolje studirati sporije, ali temeljnije, raditi teži diplomski rad, ali ga raditi duže, ili završiti sve na vreme, onako, ne znam, 4 godine, pa kakav god da je diplomski, kakve god da su ocene. Sad ne znam kako se to preslikava na studenti. Pa to je teško, prosto, zato što, teško je reći sad šta je tu bolje, zato što, mislim, kako kažem, možemo mi sada sa jednog etičkog stanovišta da kažemo bolje je biti temeljan, dobar, lepo raditi sve. S druge strane, realan život je takav da nam nameće neka ograničenja, jeli? Čini mi se da je tu ipak sad važno prosto, kako kažem, da li, treba imati u vidu i kakve su posledice prosto nečijeg rada, nečijeg istraživanja, da li je to nešto što će biti važno za opštu zajednicu. Tako da, možda ne bih diplomskim radovima pridavala baš toliki značaj u tom smislu, ali mislim da je nekako kasnije, jeli, ako ste neko opredeli za karijeru istraživača, mislim da je tu, bilo bi bolje da se te prakse prosto poštuju, pa po cenu da budete možda negde, da ne mogu kažem slabiji, ali možda manje produktivni. Svako ima neku strategiju, ljudi se opredeljuju za različite strategije, neko će da, na primjer, publikuje u, kažem, časopisima nekog srednjeg ranga, pa će imati više radova, neko će publikovati u časopisima boljeg ranga sa manje radova, sve zavisi. Ali, nekako čini mi se da uvijek treba uzeti u obzir kontekst. Mislim, to je... Ali ono što si ti rekla što je jako važno i mislim da je to važno generalno za sve studente i za građane, da uvek kritički čitaju informacije, osvrću se na informacije i procenjuju, jer šteta koju loša nauka može da napravi je nemerljiva. Evo ću samo vam dati jedan primer, a to je primer za koji, verujem, svi znate. To je taj famozni rad koji pokazuje, zapravo ne pokazuje ništa i povučenje, koji je bio Wakefieldov rad u Lancetu, u kojem je on tvrdio da MMR vakcina izaziva autizam. Znači, to je, vi možete, znači, 20-30 godina nakon što je već prošlo vreme, vi vidite prosto posledice loše nauke
I šta god da se radi, prosto nekako taj rad uvek ispliva, bez obzira što je on povučen, što je taj čovek otpušten sa posla, oduzeta mu je dozvola za rad. Znači, na sve moguće načine je izopšten iz naučne zajednice zbog zaista kriminalnog dela koje je učinio. Vi i dalje imate, kako kažem, posledice loše nauke su i dalje tu. I ljudi, iako je to sve se desilo, ljudi i dalje se vraćaju na taj rad. Tako da je zaista važno da, naročito u takvim situacijama, nauka bude dobra. I da je danas on radio takvo istraživanje, nikada ga ne bi objavio. Prosto... Ne, jeste? Jeste. Dobar dan, hvala vam na divnom predavanju. Moje pitanje se odnosi na radove koji citiraju radove koji nisu kasnije reproducirani. Šta se dešava sa tim i da li može da se izazove neki efekat lavine gde mnogo radova postaje nerelevantno zbog toga što je nekad u to vreme se mislilo dobra ideja opovrgnuta? Da, to je dobro pitanje, zato što nije, kako kažem, to je sad puno aktera je uključeno i mnogo toga zavisi od toga koliko će oni koji recenziraju radove ili uređuju radove, kad su editori, jeli, koliko će oni pažljivo sve da čitaju i da gledaju. Ono što mi se čini to je da ljudi generalno jesu podigli taj nivo nekako alertnosti i neće tek tako sada, da kažem, citirati nešto što je i primenjivati nešto za što se zna da nije replicirano, neće više tako lako, ali naravno ne garantuje da se to neće prosto raditi. Sad, u praksi, u principu, zavisi od toga koliko će ljudi da pažljivo to posmatraju i analiziraju, tako da nema garancija da se neki radovi koji su visoko citirani neće i dalje citirati afirmativno. Mislim, vi možete da imate situaciju da se ti radovi nastave da se citiraju, ali da zapravo se o njima govori kao nereplikabilnim nalazima. Tako da je onaj ko jednom postane visoko citiran, mislim da mu je zagarantovano kako god da bude i dalje citiran, ali eto, prosto na kraju krajeva to zavisi od učesnika u tom celom procesu. Nema neke garancije da se neće i dalje ti radovi na pogrešan način interpretirati. Dobar dan svima, ja sam Aleksandar Knežević sa Vojne akademije. Prvo da stvarno vam kažem da sam oduševljen ovo što sam danas čuo. Meni je žao što mi neko ovako nešto nije predavao pre nego što sam ja krenuo da se bavim naukom. Koliko god mi mislili da smo dobri u svom poslu, zaista ili samo mislimo, pitanje je koliko znamo da izvučemo nauku iz toga, da li to dobro radimo. Ali teo bi jednu stvar ovako koju sam u predavanju, niste vi puno stavili akcenat na to, ali ovako baš mi je zanimljivo, pa bih voleo da mi odgovorite. Da se vratimo na onu berzu naučnih istraživanja, ako sam dobro razumeo. Koji je vaš lični stav o tome, pošto već samim tim što su rekli berza, to mi nešto onako para uši, jer kada ovu ekonomsku berzu pomenemo, znamo da je zasnovana na špekulacijama, tu bi dosta psiholozi imali šta da rade. Iskreno da budem, ja sam ga nazvala berza, možda postoji neki bolji naziv neki bolji prevod za prediction market, znači otvorena sam za sve predloge. Znate kako, ja sam recimo u ovom projektu, kada je rađen, učestvovala kao recenzent za one studije koje će biti replicirane i to je bilo onako, koje će biti fizički replicirane, da kažem. To je bilo dosta zahtevno. I rekla bih generalno da se, kada se radi, znači bez obzira na to da li radite kao, da sad se izrazim, trgovac na berzi, odnosno onaj ko procenjuje i
da kažem, predviđa da li će se studije replicirati ili ne, ili ste u ovoj ulozi, to je zahtevno. Jer vrlo su, kako kažem, ljudi koji rade te procene, vrlo pažljivo procenjuju nalaze. Mi smo skoro čak dobijali, trenutno je u toku, evo to je isto vrlo zanimljivo, a tiče se i mašinskog učenja, odnosno veštačke inteligencije, gde postoji projekat koji upoređuje efikasnost ljudskog predviđanja živih ljudi, jeli, i mašinskog učenja. I to je, recimo, mene iskreno zanima, jako ja u tome ne učestvujem, samo su moje radove analizirali i mašina i čovek i zanima me šta će biti na kraju rezultat zapravo tog projekta, a cilj je da se vide da li sada mi možemo i te ljude da zamenimo veštačkom inteligencijom koja će u stvari sada da radi predikciju replikacija, predikciju reproducibilnosti studija. Ja sam otvorena za to da dam neku pozitivno predviđanje toj grani koja se sada razvija. Vidjet ćemo da li ćemo biti u pravu, ali čini mi se da može da ponudi dosta toga, jer znate šta se desilo zapravo? Sada je jako teško i nekako, teško je angažovati ljude i resurse da rade zaista replikacije. Ljudi su malo umorni od toga. Jedan od razloga je taj što su jako malo, mislim sad opet se vraćam na to nagrađivanje, ali vi kada radite veliku studiju, veliku kolaboraciju, prema recimo, na primer, našim trenutnim pravilnicima za napredovanje, vama se to toliko mizerno boduje da, kažem, više vam se isplati da objavite neki rad u nekom trećerazrednom domaćem časopisu nego da učestvujete u nekoj studiji koja zahteva užasno veliki posao. I onda ljudi su prosto umorni i moramo tražiti neke alternative za to da se taj posao zameni, tako da čini mi se da to ima veliki potencijal. E sad, vidjet ćemo empirijski podaci šta kažu. Hvala. Hvala. Imamo li još pitanje? Evo, doći ću tamo. Ako imate neki predlog za termin, slobodno. Svake godine izlazi poneki rad iz superprovodnika gde tvrde da su pronašli superprovodnik na solarnoj temperaturi. I stalno se opovrgava to. Dakle, čak ni egzaktne nauke nisu imene na ovo. Ono što mene interesuje je, dakle, u kom stepenu. Da li je neko radio istraživanje na tu temu i sa egzaktnim naukama? Ima, da. Ima, ja to sad nisam ovde zapravo stavila, ali bio je jedan projekat koji je radio replikabilnost u fizici, i daleko od toga da su te brojke visoke. Znači, zapravo nisu mnogo više nego što je reč o psihologiji ili o nekoj drugoj nauci. Tako da postoje, međutim, nisu toliko još uvek česte. Zapravo, nekako postoji taj aksijom, bavim se prirodnom naukom, dakle, to je istina, što nije prosto slučaj. Vi možete i ne znam, u fizici ili u hemiji da radite eksperimente. Ako napravimo analogiju sa ovim studijama koje su rađene za prekliničke studije, na primer, tu imate, videli ste, znači jedan značajan procenat zavisi od toga samo koje reagense koristite. Znači, možemo da napravimo verovatno neku paralelu i da primenimo to na hemiju i da kažemo, da postavimo pitanje u stvari koliko bi bili njihovi eksperimenti replikabilni. Za fiziku postoje već neke studije, ali nema ih puno. Znači, uglavnom su, društvene nauke su uglavnom na crnom glasu, pa onda, pa se najviše i analiziraju i u tom smislu nekako, ja sam zapravo, da kažem, vrlo zadovoljna što je baš psihologija nekako odlučila da pogleda prvo u svoje dvorište i da analizira stanje stvari da kažem, među nama,
u našoj disciplini, pa tek onda da se bavimo drugima. Ali generalno takve studije u prirodnim naukama nedostaju. Ako izuzmemo biomedicinu, jeli? Znači tu ih ima, ali čak ne i u svim oblastima medicine. Imamo li još neko pitanje? Dobro, ja bih se zahvalio koleginici Lazarević na ovom divnom izlaganju. Vi ste bili tu od početka da kažem, naše avanture sa ovom konferencijom. Ja sam zahvalan na tome, nadam se da ćemo imati ponovo prilike da vas čujemo. I ja se nadam, zaista hvala vam svima. Hvala vam, ima tu neka tajna veza između psihologije i crta ličnosti inženjera, specijalno elektroinženjera. Siguran sam, ali i ove zajedničke interesovanje za otvorenu nauku i ostale teme će biti vrlo rado saslušane. Hvala vam još jednom. Evo da pozdravimo aplauzom. Hvala.